Najprej bih hteo da se predstavim, ja sam Nedeljković Velimir, profesor u penziji Niškog univerziteta. Hteo bih da govorim o stvarima koje moji prethodnici nisu spomenuli ili su se samo ovlaš dotakli. Govorio bih o primjeni municije sa osiromašenim uranijumom i o podnošenju tužbe advokatske kancelarije Aleksić iz Niša protiv 19 zemalja članica NATO pakta. Mislim da je to veoma važno spomenuti, jer se situacija na terenu iz godine u godinu u pogledu porasta malignih oboljenja i deformiteta novorođene dece pogoršavaju. Neposredno posle bombardovanja, negde do 2006. 10. godine, Srbija je bila među prvim zemljama u Evropi po broju novoregistrovanih osoba obolelih od kancera. Danas to više nije. Tu nestavnu ulogu prvog mesta preuzele su okolne zemlje, pre svega Rumunija. Ono o čemu se ovde dugo čutalo i zataškavalo, na zapadu se uveliko, već neposredno odmah posle bombardovanja, govorilo. U tome najviše prednjači Švajcarska i njene kooperative, organizacije koje se bave humanitarnim pravom, zaštitom ljudskih prava i međunarodnim pravom. I oni su prvi osudili taj napad i digli svoj glas pred međunarodnim skupovima. Prošle godine, septembra meseca, na jednom takvom međunarodnom skupu su iznete veoma interesantne činjenice za koje ja tada prvi put čujem, pa bih želeo da ovaj širi auditorijum upoznam sa tim činjenicama. Naime, na tom skupu je postavljeno jedno interesantno pitanje, postavio sam ga ja, moram da priznam, profesoru Yamadi iz Japana. Šta misli, zašto je u Drugom svetskom ratu Japan dobio dve atomske bombe, kada je već 45. godine bio na kolenima i pred kapitulacijom? U to vreme je Drugi svetski rat u Evropi već bio završen, 9. maja je sklopljena kapitulacija, potpisani mirovni ugovori, dok je na Dalekom istoku rat bio pred samim završetkom. Profesor kao doktor socioloških nauka nije znao odgovor na to pitanje i onda se javio jedan drugi profesor, profesor Jean-Claude iz Francuske, koji je rekao da ja znam odgovor na to pitanje. Kaže, vrlo interesantan taj odgovor i hoću da vam ga prenesem. Rekao je, avgusta meseca 45. godine Japan je već bio na kolenima i pred kapitulacijom. Uopšte nije bilo potrebe da se baci ni jedna atomska bomba, a kamoli dve. Bačene su dve iz jednog prostog razloga. To je bila prva primjena atomske bombe i izveden eksperiment in vivo. Te dve bombe su bačene namerno da bi se pratile posledice primjene atomske energije. A onda sam ja pitao, zašto dve, zar nije bila dovoljna jedna? Kaže, te dve nisu bile iste. Jedna je bila uranijumska, a druga je bila plutonijumska. Posledice razaranja jedne i druge bombe nisu jednake i zato je bilo nužno dve da bi se videlo kako deluju na objekte, na živa bića i na sve ostalo. A onda sam ja postavio pitanje, pa zar to ne bi bio i razlog zašto je Kosovo i Srbija bombardovana municijom sa osiromašenim uranijumom? Kada zato objektivnih potreba nije bilo. I onda su stvari bile totalno rasvetljene i bilo je potpuno jasno zašto. Pre Srbije,
Municija sa osiromašenim uranijumom je korišćena u Iraku, u Afganistanu i u Bosni. Srbija je tek na četvrtom, petom mestu po upotrebi municije sa osiromašenim uranijumom. A zašto baš Kosovo i Srbija, ako je već stečeno neko iskustvo i mogao taj eksperiment da se prati u Iraku, u Afganistanu i u Bosni? Odgovor je vrlo prost. Odgovor leži prvo u geografskim, a drugo u klimatskim uslovima. Irak ima pustinsku klimu, vazduh je veoma suv i tamo su posledice primjene municije sa osiromašenim uranijumom bile katastrofalne. Neuporedivo veći broj obolih i teži deformiteti. Kosovo, odnosno Srbija, Kosovo i Metohija imaju kontinentalnu klimu i imaju jednu geografsku specifičnost. Ona se zove bifurkacija. Naime, Kosovo je jedan redak region u Evropi koji se odlikuje da sa te teritorije rečni slivovi se odlivaju u tri morska sliva, u Egejski, Jadranski i Crnomorski. U Egejski preko Pčinjine Rodimke, u Jadranski preko Crnog i Belog Drima, Skadarskog jezera i Morače u Jadransko more i preko Ibra, Morave, Dunava u Crno more. Ove nesporne činjenice najpre su uočene na zapadu u Švajcarskoj i u Nemačkoj. Nedavno je vršen monitoring u Švajcarskoj i u Nemačkoj i začudili su se kad su u povećanom procentu u krvi stanovnika našli prisustvo osiromašenog uranijuma. Znači, on se nije samo vodotokovima i slivovima razneo nizvodno od Dunava prema Crnom moru, Egejskom moru i Jadranu, nego se i preko vazdušnih čestica, preko makro i nanopartikula razvio širom kontinenta Evrope. I danas nije čudo što je najveći broj novoregistrovanih obolih od kancera u Rumuniji, a više nije u Srbiji. Hvala vam na pažnji, ako sam uspeo da je privučem, hvala još jednom. Hvala.